Pozdrav svima, moje ime je Dragana, dobrodošli nazad na kanal Spoznaje 369. Rekli smo da se ovaj kanal 99,9% bavi vama, isključivo vama, koji je spreman i raspoložen za rad na sebi, kroz razne, tehnike, kroz razne načine isceljenja i tako dalje, kroz jednostavno promisao celog isceljenja. Da uglavnom smo rekli da svi koji smo došli na planetu Zemlju, možda 95% nas, sem onih 5 što smo prepisali anđelskim energijama i ascending masters, koje su došle da podrže energetski planetu Zemlju i da pomognu. To je sigurno nekih, možda, ne znam, ne može da se stavi na kantar uvek i sve da se izmeri, ali nekih 5%. Sve ostalo došli smo ovde nešto da radimo, da uradimo, da potvrdimo, da budemo bolji. I ovaj kanal, kažem, kroz jako puno iskustva, kroz jednostavno moj duhovni rast prevashodno, na samom početku kako sam imala tu jednu predstavu pa dalje, pa kako sam se ja razvijala, pa sam rekla ja ovo je bitno u životu, pa je ovo bitno, pa je ovo bitno. I onda kažem kad je prošlo jako puno vremena i kroz jako puno iskustva, evo sada, i što se potvrdilo nažalost vremenom u kojem živimo danas, potvrdilo se da je samo spoznaja sebe i rad na sebi ključ svega. Znači da faktički ništa izvan vas, ovo je po teoriji, da ništa izvan vas ne postoji. Ne postoji, da je to sve ogledalo i refleksija onoga što je u vama i zato je bitno raditi na sebi, između ostalog, i naravno konekcija sa vašim Bogom, Budom, Allahom, Isusom, Kreatorom, Majkom Zemljom, gde god vi osjećate tu pripadnost, konekcija sa, znači, vodi se da mi dolazimo svi sa nekog izvora, ako hoćete da je to neki starci, da je to neko zvezano seme, ili nazovite to izvor, znači svi smo potekli sa jednog izvora, to je nemoguće nego tako, i jednostavno konekcija sa tim izvorom sa kog potičemo, jer trenutno na planeti Zemlji gde se nalazimo kao svest samo i ništa više, u materiji smo zato što smo opet birali taj hologram i konfiguraciju materije. Jednostavno ovde ne pripadamo, ovde smo kao gosti, putnici, prolaznici. Kad idete tranzit, putujete avionom pa ste tranzit, ne znam, iz Fort Lauderdale preko Nemačke, Frankfurta do Beograda, vi ste tranzit u Frankfurtu, znači sat vremena, 2 sata, jednostavno sa tranzit na planeti Zemlji, koja je naš najveći domaćin, ona, majka, koja je najbolji naš host, koja je živa. Mi smo ovde samo putnici, prolaznici. Znači, ako se zapitate jednog trenutka zašto smo ovde prolazni, zato što je frekvencija Zemlje tako podešena i tako treba. Najvjerojatnije pre toga smo bili negde drugde, posle toga idemo opet negde drugde. I manje više to je to, ali izvor postoji. Znači, to je cela zamisao da mi pripadamo nekom izvoru i da se duša nazad vraća na taj izvor. Jer duša ne pripada ovde nikako, ni pošto, ni pod razno, došla je, spustila se ovu materiju, da mi možemo da vratimo neko iskustvo, još nismo pričali o iskustvima, pomenjemo u svakom videu. Ono što je za nas najveće bogatstvo, što je najvrednije i što jedino odnosimo sa planete Zemlje jeste naše iskustvo. Zato što to ostaje utisnuto u svest crtica, upis u Akashic Record, da je svest duše, ono što je duša prolazila i što treba da prođe, što je uradila, zaslužila, dobila nagradu i tako dalje. Sve, manje više matrica cela koja postoji, što smo mi uradili, i jednostavno to je taj Akashic zapis iz koga može to da se očita. Tako da se kanal zove Spoznaje, kao sam kažem samo Spoznaje, ne sam ova zadnja 2 videa krenula da ga prekrstim, nije samo Spoznaje, nego je Spoznaje još uvek, ili Know Thyself. Isto tako ja se izvinjavam for English speaking, malo pre sam rekla na srpskom, umjesto na engleskom. I do apologize if those 2 videos about Saturn, Jupiter and this one, there is no translation right away. I am very, very delayed because of the personal issues that I have
So I did not have enough time to record in order for translator to translate, so it's my bad, not theirs. Da skinem odgovornost sa prevodioca jer ja kasnim, abnormalno kasnim. Tako da evo uspeću da snimim 2 videa, ali nažalost ako slučajno ih pustim, a da nema prevod, ja se izvinjavam. To je do mene, čim prevod stigne, ja ću ga prilepiti na ovaj video i originalno će biti, ali možda neće biti u trenutku kada on bude emitovan. Današnja tema je početak. To je bilo porudžbeno, želje, čestitke i pozdravi, predlog, sugestije, šta god je bio početak. Novi početak, naravno, početak ne može da bude stari, možete više puta da pokušate da probate nešto isto, ali u svakom slučaju je početak. Znači, kažemo, može da se desi da jednu istu stvar počinjete i počinjete i počinjete, kao recimo dijetu, kao da ostavite pušenje, da počinjete, a da to ne urodi plodom, pa se to tako vrti. Ali ovde danas ćemo pričati, ne znam zašto su se na Floridi pojavili neki komarci, znači ovo se u životu ovako nije pojavilo, i ne samo komarci, nego jedu, grizu i ne znam šta sve, ne, još kiša pada napolje. Danas je novembar 14. Kada ja ovo snimam sa zakašnjenjem isto tako, zbog istog tog prevoda, i onda radim premijeru kada dođe sledeći video na red, znači. Tako da, početak. Svako se u životu našao dosta puta na nekom početku i početak je jako teška stvar. Znači, svi to mi želimo, možemo da povežemo početak sa promenama, jer ne može početak, znači možemo da napravimo tu neku poveznicu, da ta dva moraju da bude zajedno. Ne može, znači, promena bez početka i početak bez promene, retko, možda u 1% koji je sasvim ovde i nebitan da bi se taj izdvojio, ali da biste vi napravili neki novi početak negde u svom životu, na bilo kom polju, bilo kom sektoru vašeg života, vi jednostavno morate da napravite promenu. Ljudi beže od promena, ljudi ne vole promenu, svi volimo svoju zonu komfora, i kad bi se moglo da ostane ovako i da se nikad ništa ne dira, bilo bi idealno za sve nas, međutim, nažalost, život ne igra tu igru. Komfor je otprilike na kraju ispada najlošija stvar za nas, zato što nas drži zatvorene i zamrznuto u jednoj zoni koja na izgled izgleda da je dobra za nas, ali se jako brzo pokaže da nije, ali mi i dalje ne pravimo taj korak da izađemo iz te zone komfora. To je jednostavno za nas, naša lična percepcija i dalje gde se osjećamo nekako najsigurnije, najizbrinutiji. Niko ne voli da gubi u ovom životu. Početak i promena nose gubitak sa sobom automatski, ali nose pozitivan gubitak. Možemo kroz astrologiju da uporedimo to simbolično sa planetom Plutona, znači sa Škorpijom između ostalog, da svaka promena, pogotovo taj Pluton koji se diže iz pepela, iz Feniks koji se diže totalno iz pepela, da nešto mora skroz, ne samo da se počupa korenje, ne samo da nestane, ne samo da se sprži nešto, nego da bi se zaista počelo nešto novo. Simbolika Feniksa mi ovde najbolje da je upotrebim, jednostavno mora da se pretvori u pepeo. Znači, Feniks negde je predstavljen da se diže iz vatre, znači on jeste vatrena ptica, pa je zato tu vatra, jer mora sve to da sprži, ali zvanično Feniks se diže iz pepela. Znači, tako isto možete da smatrate svaku promenu u svom životu ili svaki neki novi početak, vi trebate otprilike da se podignete iz tog pepela, što znači da vi morate sve da menjate, i zato to nije lako i nijedna promena nije laka, nego je teža. Zato većina ljudi odustaje, ili ako pokuša i to ne uspe iz prve i iz druge, onda jednostavno ljudi odustanu i vraćaju se nazad, odnosno vraćaju se na početak ili u zonu komfora i ne proslede svoj početak ili svoju promenu. Manje više da kažem da je to jedno te isto tu negde u poređenju. Zašto? Zato što zamislite vas, recimo, koji ste ceo život radili jedno te isto, sada ste na nekom početku, koji god je to početak, da li je to život u novoj državi, preselili ste se u novu državu, da li je to iz, ne znam, Srbije u Hrvatsku, iz Hrvatske u Makedoniju,
iz Srbije za Nemačku, iz Nemačke za Australiju, to su ogromne promene, to su ogromni šokovi i to je ogroman jedan novi početak. Znači na svim nivoima, prvo na mentalnom, na duhovnom, na energetskom, na fizičkom, na psihičkom, na svim nivoima kada se dešava promena se dešava uvek na svim nivoima. Nemoguće je da kažem da je nemoguće da se na jednom nivou u vama desi promena, a da se ne desi na drugom. Kada se dešava početak negde, gde god da ga započinjete, da ste se usudili na taj korak, konačno, prvo za to je potrebna hrabrost. U osnovi svakog novog početka vi već znate da ćete izgubiti stare prijatelje, stare navike, vi već znate da je taj početak povezan sa promenom, da vi ne možete da započinjete negde nešto, da budete stari vi i stare navike i staro sve. Naravno da jedan deo će vas uvek ostati tu prisutan, kako bi rekla, već što je oformljeno, znači ličnost i tako dalje, ali dosta stvari mora da se promeni. Znači da uradite novi početak negde, a da nešto ne promenite, to će biti patnja. To će biti sapletanje i to će biti puno problema i to neće moći nikako da radi. Zato što vi ne možete nikako da uporedite, zamislite da poredite nešto, kako bi rekla, nešto što jedno pored drugog što uopšte ne može da se uporedi. Ono ključno, dok ne zaboravim, a imam predispoziciju, vidim već ovog trenutka da zaboravim, šta je potrebno za novi početak? Da li vi započinjete novi posao? Da li je u istoj struci taj novi posao? Znači vi menjate firmu, vi menjate polje ili privatni sektor ili kako god, šta god da radite. Znači sve da bi se započeo jedan početak, napravio taj početak i još da bi on bio uspešan, jer ne znači da je svaki početak uspešan, to zavisi samo od vas. Najbitnija stavka u celoj priči je da sve ono što je staro, jer vi ovog trenutka započinjete nešto novo, novi početak, da bi se desilo nešto novo. Ja sam imala, kad sam radila svoju terapiju, recimo 2012. u Beogradu, moj email je tako napravljen, ovaj privatni email, Palm Ocean Healing email koji imam. Ovde je više biznis, po biznisu koji imam zove se Palm Ocean Healing, palma kao drvo, ocean, okeani, healing, isceljenje. Ali moj lični email ko zna je Dragana 5 Nova, jer ja kad sam prolazila te faze kroz terapiju 2012. godine sam to već negde povezala, znači to nova predstavlja tu simboliku nečeg novog, znači neki novi početak, nova ja, zato što ja pre toga i ja posle te terapije su dve različite osobe i različiti je mind setup, sve je bilo različito i onda sama ta potreba za nečim novim, drugačijim je uslovilo taj email nova, da ima nova u sebi, zato što je to, kažem opet, jedna druga osoba, drugi početak, drugo sve, jedna druga postava. Znači uspela sam da izbrišem taj, nazovimo, stari program koji se tu vrteo. Možete da kažete da sam postavila novi, iako bi se ja preodlučila da sam se vratila na stari originalni koji sam i imala na početku. Dosta ljudi, kada im se desi razočaranje u životu, recimo vi ste sada srećni i u jednom tom trenutku padnete u neku depresiju, desi se tona problema, posustanete u svemu i u tom stanju neke depresije, melanholije, Google, jednostavno se desi da dok se nalazite dole, znači u donjoj fazi, prvo ste bili u gornjoj fazi, bili ste super, ispunjeni životom, dobar posao, dobro šta god vas ispunjava, i onda kad padnete u donju fazu, greška koju većina ljudi pravi jeste da vi želite da se vratite u onu staru fazu. To je ogromna greška. Znači, vi sad iz donje faze gde više niste srećni, da li zbog nekog posla koji ste izgubili, da li zbog para koje ste izgubili, da li zbog ljubavi, šta god da je, vi ste donje faze, kažete, da mi je da se vratim, samo želim i radim na tome da se vratim na ono što sam bila pre ovoga bio.
Znači, to je jako pogrešno. Zato jer to što ste bili tada je možda negde opet uslovilo da dođete ovde da jeste u tu donju fazu, samo da uporedimo da bude lakše. Znači, vi ne trebate iz te donje faze nekada da se vraćate na ono staro opet, nego trebate da kreirate nešto novo i drugačije. Znači, da još jednom pređemo preko toga. Dosta ljudi kada iz jedne dobre faze padne u donju fazu, znači ono da se ne osjeća dobro, da je depresivno, što god da je, ide na neki novi početak, da su sve izgubili, da se desile neke strašne stvari, šta god, oni žele da se vrate opet na ovu fazu koja uopšte nije neophodna, nego jedino je mozgu i nama je ta faza poznata, pa onda mi želimo kao da se vratimo na tu poznatu fazu. A nekada ne, nekada sa te faze treba da iskreiramo nešto sasvim drugačije i nešto sasvim novo. I to je najviše preporučljivo zato što ni jedno ni drugo očigledno nije odgovaralo čim ste vi iz ove faze došli u ovu fazu, to nešto nije odgovaralo, znači, kako bi rekla, negde nije baš ako ste toliko mogli da dođete, nešto iz te faze nije bilo dobro. I dosta ljudi teži, jao da sam ja kao ranije, da opet ne znam ovako ili onako. Nekada ne, kažem nekada da, ali većinski ne treba, nego trebate da kreirate nešto novo, nešto sasvim novo, neki novi početak između ostalog što je i današnja tema. Prva i najbitnija stavka jeste da bi se započeli nešto novo i morate da otpustite staro. Znači, to je ključ, bez toga ne može ništa. Znači, zamislite, bukvalno, to mi najlakši primjer sa ovim Saturnom u 12. polju, zamislite imate stare cipele. Znači, stare cipele koje neka su i kvalitetne, neka su i kvalitetne i još dobre, ali želite da kupite nove. Znači, zamislite da vi uporno idete u prodavnicu i probate nove i nađete, posle ne znam koliko probanja i perfektnog, ovim fali ovo, ovom fali ono, nađete te neke nove cipele, isto kao i naš novi početak. I sada u soluciji 1, recimo, kupite nove cipele i donesete ih i stavite u orman i nikad ih ne obučete. Ili obrnuto, nosite stare cipele, a ne možete da kupite nove, zato što da bi se desio početak, novi početak bilo gde, jednostavno ono što mora da se desi, morate da otpustite staro. Znači, ako krenete početak negde, možete 100.000 puta da počinjete, možete da pravite čuveni teritorijalni beg. Teritorijalni beg u psihološkoj definiciji jeste da vi kada ste toliko pritisnuti svojim problemom, koji god onda jeste, u nemoći da ga rešite, vi odlučite da promenite teritoriju, misleći da će teritorija da vam reši problem. I onda vi uradite čuveni teritorijalni beg, što vama ne učini ništa. Promeni vam ljude, okolinu, promeni vam nešto, a problem ostaje i dalje isti, poneli ste ga sa sobom, jer problem je unutar vas i u vama, nije u teritoriji. Znači, možete još 100 puta da promenite teritoriju, sa tim teritorijalnim begom ćete samo lutati dok se ne suočite da tako ne rešavate svoj problem. Ako imate problem morate da priznate, da vidite, da priznate i da se pobrinete za njega, da se postarate da se on reši ukoliko to želite. Tako i ovi početci, znači, ako ste odlučili iz nekog većeg razloga da napravite neki novi početak negde, da li je to novi posao, da li je to nova ljubav, da li je to nova zemlja, jednostavno nećete uspjeti, to vam ja garantujem 1000% ukoliko niste otpustili staro. Nekada to staro, to smo dosta puta pričali kad smo radili frekvenciju, znači nekada to staro je duboko u vama i to se osjeti drugi ljudi, vide drugi ljudi, možda vi ne vidite. I nekad je to staro zakopano duboko unutar vas, znači da vi ne možete uopšte da doprete do toga, znači nije to da vi nećete, znači nekad je duboko nesvesno u pitanju, da vi želite promenu, ali da ste vi nemoćni nad tom promenom i nad novim početkom, zato što to nešto staro je duboko zakopano unutar vas. I onda ono diktira tempo, onda vi možete počinjete 100 promena i 100 novih početaka, ako to staro koje je unutar vas i dalje vas radi i vodi vaš život, onda nema ništa od vašeg novog početka.
Zato je moj kanal Spoznaje 369, da radite na sebi, da se oslobodite kočnica svega starog, da biste mogli bez problema da pravite nove početke, da vi budete kreatori. Rekli smo da samo slobodni ljudi kreiraju. Onaj ko u zatvoru može naravno isto da napravi neku kreaciju, to je već jedno malo drugačiji koncept, ali za kreiranje vam je potrebna ta jedna sloboda, sloboda duha i da se osjećate slobodno i da budete slobodni, da živite slobodno. I onda se rađaju najlepše kreacije. Sve ostalo nije kreacija, sve ostalo je pod nekim moranjem, pod ne znam, uslovljeno i tako dalje. Tako da, prvo morate da se vratim na one cipele, znači morate staro da se oslobodite, morate da se rešite, da možda ako trebate i ritual da odradite na tim starim, da se zahvalite da je poslužilo, da je vreme da ide, da je to služilo jednu fazu, najbolje, ja kažem jako puno u radu sa ljudima, najbolje je život podeliti u faze, ne gledati grande sliku, ne gledati veliku sliku i ne gledati, kako bi rekla, globalno, ne gledati na sektore. Čak i u danu imate podeljeno sektore kada sunce izlazi, pa onda kada je u zenitu, pa kada on dopada. Znači i ceo dan, 24 sata je podeljeno. Isto možemo da kažemo na sektore i na faze. Isto tako kretanje meseca, znači je jako brzo, tako da i to menja jako brzo tu svoju fazu. I zašto bi onda mi gledali globalnu sliku? Znači najbolje je biti protočan i biti u tom trenutku i jednostavno teći sa svime time. Ako vam se sad jednostavno plače, sedite i isplačite se. Ako vam se smeje, smejte se, ne znam. Najbolje je biti u tom trenutku i konektovani, priznati taj trenutak i prihvatiti ga i prigrliti ga, jer taj trenutak jedino imate i taj trenutak možete kako da vas oslobodi. Kada naučite da prihvatate ovaj trenutak u kome se nalazite, da ste ispunjeni njime, kakav god onda jeste, pada kiša napolju, pada sneg, nije vam dobro, bolesni ste, loše je ili super, dobili ste neku nagradu, novi posao, zaljubili ste se, šta god, prihvatanjem ovog trenutka, kada naučite da živite u trenutku, taj jedan trenutak vas oslobađa. Dobijete totalnu slobodu sa tim jednim trenutkom kada krenete da živite u njemu. Tako da, za taj početak je bitan, znači, čuda se dešavaju i čuda je ono, kako bi rekla, normalni sastavni deo te jedne metafizike, ali ako vi držite uporno, rekli smo te stare cipele, ako držite neki stari koncept, to može da bude neko uverenje, vaše vaspitanje, vaše navike, nekada navike, znači ne možete vi da započnete nešto novo i da uradite neki novi početak sa nekim starim navikama. Došli ste, ne znam, negde, ili ste se udružili sa nekim ili nešto se promenilo, a vi ne želite da se menjate. Onda opet, znači, kada birate novi početak, znajte da ćete se i vi menjati. Rast, ovdje je rast u pitanju, sve vreme je rast u pitanju. Tako da je nova zemlja, nova iskustva, nova druga osoba, ako je to partner, novi posao između ostalo, pogotovo ako je nešto drugačije, ako ste vi uspeli da podignete frekvenciju, ono što smo rekli, nismo sad mnogo koristili tu terminologiju, rekla sam više podizanje frekvencije, odnosno to se zovu kvantni skokovi. Imate, pogledajte video, ima 3-4 video o promeni frekvencije, kako je menjate, kako ne dozvolite da jedna padne dole i tako dalje. Pričat ćemo još dosta o tome, ali evo da pomenemo, to su znači kvantni skokovi, znači nije dovoljno samo napraviti kvantni skok, na njemu treba i ostati, što bi rekli ono kad mršavite, nije dovoljno smršati, treba to i održati, znači tako neki taj rad. Tako da kvantni skok jeste, ali vi morate skroz da vibrirate u frekvenciji tog kvantnog skoka, ako ne, onda ćete se opet vratiti na drugu frekvenciju i ne možete nikako da sa starim materijalom, sa starim stvarima, sa bilo čim starim gradite nešto novo, znači novi početak gde god to da jeste. I opet ponavljam, ključna stvar što mi je prvo došlo, morate se osloboditi, znači zamislite te stare cipele kojih vi nikako da se oslobodite, jednostavno držite ih i grčevito ih stežete i ne dopuštate, novo vam se nikad neće desiti. Ni novi početak, ni nova ljubav, ni novi posao, ni nova zemlja. Vi ćete pokušavati, ići ćete na 1000 dejtova, upoznaćete 1000 ljudi, jednostavno vam se neće desiti, mora prvo staro da se otpusti. Tek kada se staro otpusti, napravite nekako mesta za to novo, opet i onda idete dalje. Kažem, protočnost je ključ ovde svega.
Da li su laki početci? Nisu, to smo već rekli. Ako možete da imate neku bolju organizaciju, plan ABC, ako ne može ovo kako ono, to znači samo da vi zaista želite. Nekada ljudi uđu u nove promjene iz bespomoćnog stanja, između ostalog uđu u nešto novo, zato što imaju problem i ne znaju kako da ga reše i onda misle da će promjenom nečeg novog ili nešto rešiti svoj problem, a na kraju se uvele u dupli problem ili još jači ili još veći. Znači, jako je bitno ta promjena zašto vi pravite. Da li vi možda tom promjenom želite da pobegnete od sebe, šta želite da dobijete tom promjenom. Morate isto znati kada menjate i kada pravite tu promjenu. Kada radite to nešto novo, novi početak negde. Novi početak može da bude svaki trenutak, svaki put kad udahnete vazduh po bazičnoj toj simbolici, svaki put kad udahnete vazduh, to je za vas novi život, novi početak, između ostalog, jer nikad se ne zna koji izdah je vaš posljednji, između ostalog, to je jedino Božja promisao. Tako da to je u toj nekoj bazi, svaki otkucaj srca je jedan taj novi početak, znači svake te sekunde u sekund. A ove prave priče, znači koje mi želimo da budu naši novi početci, nekada ih mi toliko želimo i uradimo, kažem, ali nismo pripremili teren. Zamislite da sadite nešto, neko novo seme, pa nećete ostaviti sav onaj korov i sve, nego ćete lepo očistiti baštu, pa ćete naneti sloj, ne znam, tog đubriva ili nešto i pripremit ćete tu zemlju, znači za to novo seme, da može što bolje i da se primi i da bude bolji usev i tako dalje. Mislim, sve su to simbolike, ali u suštini je i promisao, znači onako kako jeste i kako treba. Znači, možemo detaljnije, kažem u drugom videu, da nastavimo na ovu temu ukoliko vas zanima ili šta raditi ako ste vi dali sve od sebe za jednu određenu promjenu, a ona nikako to da ne radi. To znači da postoje blokade. Znači, ako vi uporno pokušavate da promenite nešto i da radite nešto novo, a imate neprijatan događaj za neprijatnim događajem, to znači da univerzum i to se spolja ti neprijatni događaji koji se vama dešavaju, koji vas sputavaju na vašem tom novom putu, znači samo reflektuju neku blokadu unutar vas. Eto, možemo da nastavimo sljedeći video šta raditi kada mi svim srcem, dušom, promislima želimo taj neki novi početak za sebe. Isto da naglasim da je u novom početku ključ, znači ne samo ako bi bilo ta dva ključa, eto recimo jedno je to otpustiti staro, ali nije samo problem otpustiti staro, jer nekada to staro je nešto što je vas povredilo. I onda tu mora da dođe isceljenje između ostalog, znači isto radi na tom principu, znači da bi se napravili novi početak ili novu promjenu, nije samo dovoljno otpustiti to staro i napraviti mesta za to novo. Jednostavno nekada to staro, uglavnom u većini slučajeva, je bilo nešto bolno za nas. I onda dosta puta mi držimo unutar nas i ono što je bolno. Mi ne držimo naravno unutar nas samo ono što nas čini sretnima. Nekada mi jako dugo i jako čvrsto držimo i bol i nekada se srodimo s tom boli i naviknemo na tu bol i onda je teško otpuštamo između ostalog. Tako da onda na to mesto, recimo ako ste imali tu priču da želite novi početak negde i otpustili ste to nešto staro, onda treba vidjeti da li je to nešto bilo bolno, da li ste vi posle tog procesa bili povređeni i onda na to prvo mora isceljenje, jer ne možete nikako isto tako dok ne otpustite, ne možete isto tako da napravite novi početak negde, bilo čega, bilo kada, bilo gde, ukoliko niste iscelili. Znači ako je bio proces bola i ako to niste iscelili, jednostavno isto tako ne možete da napravite. Znači vi ćete pokušavati, ali to neće raditi, nego ta bol, ta frekvencija unutar vas koja postoji, na svakom vašem koraku koji vi pokušavate uporno da radite, će da vam vraća nazad probleme, zato što on vibrira na tome ti si povređen, povređena, povreda i vi tako zračite. Rekli smo dosta puta kada su
Pa te frekvencije u pitanju da vi možete ovako super da izgledate, ono da ste nasmijani, da ste veseli, ali nije bitno ono kako vi sebe prezentujete, zato što postoji te maske, pričali smo dosta pre 2 videa o maskama između ostalog, jer su one i odbrane za nas. Jedan deo maski je i odbrana, ljudi ih stavljaju da bi se odbranili od bola, od drugih ljudi, od povrede i tako dalje. Ali ta jedna vibracija koja je unutar nas, ona je iskrena. Znači vidjet ćete možda nekad ljude kao pa šta on, ne znam, on je lep ili ona je lepa i sve i kao zašto nemaju partnera i sve, zato što nije do lepote imati partnera ili tako dalje, nego do te unutrašnje frekvencije. Znači ako unutar sebe zračite povredu, da možda niste ni svesni te povrede, nikada nećete napraviti tu promjenu ili novog partnera, zato što prvo mora da se iscelite. Znači da otpustite sve od sebe, da pripremite se za novu promjenu, za novi početak i onda kažem šta god je bilo unutar. Ako treba isceljenje, znači da se to isceli. Zamislite isto to tlo gdje ćete saditi novu semenku, a da sad ima da ta zemlja nije dobra, da nije plodna, da nije prava i tako dalje. Znači nećete sigurno saditi tu, nego ćete zameniti, iscelit ćete tu zemlju, tako reći. Znači mora da bude dobra baza za sve to. Za novi početak vama treba nova baza. Možete vi 100 puta idete u novi početak, bez te dobre baze nažalost nećete uspjeti, jednostavno vrtit ćete dok se to jednostavno ne otpusti i ne očisti i tako dalje. Toliko za sada, zapratite kanal, stavite like, vidimo se u sljedećem, ja se još jednom izvinjavam ako ovdje nije bilo prevoda. Ja sam i suviše kasnila, imam neke svoje privatne obaveze, nisam stigla uopšte, evo i ovo jedva stižem da snimim. Želim da ostanem, kako bi rekla, na tom putu da to snimam, ali eto, ako dečko ne stigne da uradi prevod, ja ću ga čim on bude gotov uraditi nazad. Vratit ću ga ovdje.